Ima ja čuo, ali ne znam ništa. Nešto on to izgleda nakon nešto potpijući kanda. Pa eto otuda idu, možda su i to ti svatovi, eto i otuda idu. Hoće li oni po našu onu curu, hoće li nju odvesti, kako će to ići, a? Meni rekoše, ali ne mogu... Ovi Čačić, Bjelo, pa eto i tamo vrište, čuju se. Jesu li to oni? Aj ti ih bolje vidiš, a stariji čovjek pa ne di. Jesu li to oni otuda? More biti da jesu. Nešto se ipak čuje. Ode ja vidim. Ajde ti, a ti meni prije nazveli. Aj živ mi bio, ali ako bude ovo veselje, morat ćemo malo tamo otići. Moramo počastiti ljude usput, jel? Idem ja sad vidi šta je s njima. Aj živi. Bog ti dao. Živio, starino moja. Živio! Ode ja odmah. Ajde, kone moj. Ponesi rakiju. Hoću ja. Nego mi čušmo da vi idete po ovu malu Draganovu gore. Ma kakav, ko ti to rekao? Mo rekoše ove ženetine pričaju. Ma imam i druge poslova. Ma ja čuo da ćete vi nju ukrasti. Pa nemoj da čuju. Tu ćemo poslije. Ajde. Vi će nazad. Da Bog da puno sreće bio. Evola, evola. Živ mi bio komšija mu. I bio. Nego dičaci običaje kod nas. Evo mi baš pečemo rakiju. Ali mi smo za putom. Ma ajde brate, sprate malo, oduvijek smo takvi bili. Pa evo rakije. Nemoj da kršimo običaj. Evo, more. Ajte, sprate, dičaci. Take i običaj kod nas. Ajde, Bog ti da i neka mi je sa srećom. Evola, živ bili. Ajte, mon. Ajte, izađite, Zeru. Pa ta se rakija se peče ovdje, jeli? Ali nećemo dugo. Pa Zerica se sprate, jeli? Sprate se malo pa ćemo i Pa zapjevati. neka vi imate, ali ovo je ovdje, jeli? Ajde, jesam ja rekao da vi trebate izaći. Ajde. Ajde, dičaci. Rakija se peče, ajde, dičaci. O, Bog ti dao. Ne dam se ono što ostala, vladi čaka. Vladi čaka, Bog vam da. Bog ti dao. Evo rakije, hoćeš odmah popiti tamo, ajde kako je. Pa ne znam ja, bolja ona, evo jedna i će iz toga kotla. Oj, kane,
Bera dičar, pitan ću noć. Evo la. Trebala time pošajsti. O, gledaj. Ajde, donesite te uške i baš. A, može. Ajde, rakiju djele. Duri se nami. Evo la, gazdarice. Diva i ti diva. Dovode. Dojde. I rakije. Ajde, baše malo. Nama se malo, ajde. Bude men namjen nama. Evo, dobri. Hoćemo ići. Idemo. Ajmo. Evo idemo, ajmo. Ajmo ljudi. Ajmo. Jede peti rakiju, mi odesmo po mlad. Hvala živjeli, Bože. Te komšije, možda Ajde, će Bog ti biti. da i nek ti se srećom i njima i tebi. Ajde sam. Evo. Ajmo dičaci, vreme je da idemo. Zakasni smo. Ajmo. Dičat, ajde te zapjevaj. Ajde. Ajde.